tužna priča, ali tužnim pričama nije kraj. Prošle nedelje jedan ministar iz srpske vlade je izjavio kako naši svinjari nemaju pojma da tove svinje. Pa možemo mi da kažemo da on nema pojma da bude ministar, na primjer. Ako mu se ne sviđaju naši svinjari, on nek ide nek bude ministar tamo nekome u Nemačkoj, njihovim svinjarima. Samo ne znamo da li bi on tamo obavljao neki posao u ministarstvu jači od ložača i pitanje je da li bi to radio, jer ništa drugo nije kvalifikovan što se tiče Nemačke, jer i tamo se Nemci greju na gas. A kao pošto se greju na gas, sve to radi automatika. Tako da ne znamo mi ništa. Ali neke stvari možemo ovako i da načujemo. I eto, to je čisto dakle stav nekih ministarstva u vladi, a to je da naši svinjari ne znaju da tove svinje i slično. Ja se nadam da ste gledajući našu emisiju videli sjajne ljude, sjajne svinjare, koji ne da su efikasni od onih iz Evrope, nego su bolji i ovako kao osobe, a i da su šta god, oni su naši i to su naše svinje, to je važno. A to je inače podjednako efikasno kao oni u Evropi, samo što im niko ne daje 30.000 hektara zemlje za džabe. I onda su malo u problemu. A naplaćuju im soju, na primjer, više nego u Evropi, imaju kredite sa 10-15% kamate, a ne kao 1% što imaju u Evropi i moraju da trpe razne monopole, ucenjivanja i tako dalje, pa se opet ljudi bore, dok će se boriti ne znamo. Ali da pustimo to, da ostavimo za narodnu emisiju. Kad vidite moje dve današnje gošće ovde i kažem da pričamo o stočarstvu, niko ne bi rekao da pričamo o tome da smo na dnu, što bi se reklo, na dnu dna govedarske proizvodnje. Evo, videli ste i malo pre u prilogu šta se tu dešava. Gospođo Bugarski,